tu niko ništa ne traži. Niko te ne zove, dođi slikaj me, trepno sam, hoću da se slikam sa Suzanom ili hoću sa, ne znam, Marinom, nismo se zagrlili. Gotovo svi koji se nađu ispred njenog objektiva, ako su živi, plaču. I nije istina da tog momenta baš niko ne želi da se seti. Ti dođeš i odradiš sam šta ti hoćeš. Tamo niko nije taj dan spreman za slikanje. Jer kome je do slikanja, kome je do bilo kog poziranja i do bilo čega, znači to nije svadba. Već više od 20 godina fotografiše rođendane, krštenja, svadbe, ali i ono čemu se danas i dalje mnogi čude. Poslednje ispraćaje. Ja sam Kristina Popović, fotograf za Lepo i tužno. To su neki moji radovi, to je jedna mala prezentacija o meni, o mom poslu vezano za sahrane. Ovo je umro jedan dečko. Pamtim skoro svaku sahranu, mogu da o svakoj nešto kažem. Ne sedi na groblju, ne spopada ljude, traže na preporuku i zovu je da zabeleži ne samo da bi videli kako je bilo, već i da bi pokazali onima koji nisu mogli da prisustvuju. Ipak, u njenom slučaju, smrt nije siguran posao. Svaki put je novi put i svaki put može da bude težak i poseban na svoj način. Svaki put kad dođem kući i kad gledam te fotografije koje sam odradila, kažem sebi, ovo je poslednja i neću više. Mnogo mi je teško i neću više. A onda kada dobijem naredni poziv, shvatim da me ljudi zovu ne iz nekog hira i ne iz neke sreće, nego iz lične potrebe. Da li neko odustane kada čuje da to treba da se plati? Niko. Čak sam nekoliko puta rekla ne košta ništa ili koliko vi hoćete samo za čast i dobijem mnogo više nego što sam uopšte i očekivala i pomislila da ću toliko dobiti. Odrastajući u fotografskoj porodici, Kristina je između ostalog rasla i među fotografijama sa sahrana. Pre nje, ovim poslom bavili su se i njeni roditelji i deda. Ja bih volala da slikam sahranu mojih roditelja. Naravno, ako budem bila u mogućnosti. Radila je na svim beogradskim grobljima, ali i širom Srbije. Nema sahrane koje se ne seća, a u svojoj fotografskoj karijeri imala ih je na hiljade. Uhvatila sam sebe da kad ljudi na sahranama drže govor i onda ja to snimim, taj govor, to traje minut, minut i po, i kad ja to posle slušam, ja čujem sebe kako drhtim i plačem. Ovo mi je najteže kada se ti opraštaš sa nekim koji je unutra i nikad ga više nećeš vidjeti. Ja sam od ovoga napravila neku vrstu umetnosti. Od tuguje uradi posao i pošalje fotografije i jedna je od retkih i svakako jedina žena u Srbiji koja priznaje javno da se bavi ovim poslom. Kada se grobnica zatrpava zemljom, ja odslikam nekad i 50-ak fotografija, jer svaki trenutak želim da ispratim i onaj posljednji, najmanji delić sanduka ili cveta koji se vidi, znam da je to kraj. Da ta osoba više nije sa nama i da je otišla zauvek. Najekstremnije mi je bilo da sam ušla u grobnicu, ništa strašno. I grobari svakodnevno se susreću sa time da uđu u grobnicu. Slikam otvoren sanduk, ni to ništa nije strašno, jer to svakodnevno i naši lekari viđaju. Znači, nisam nešto uradila što do sada niko još nije video. Poslo pristupa je strogo profesionalno, a živ je čovek i emocije ne može da isključi. Nagledala se onoliko tuge i onoliko smrti, ali još uvek uspeva mirno da spava. Potpuno mirno, kao i svi drugi ljudi. Nema nikakav problem, a inače donosim posao kući. Ne mogu da kažem da mi je sve jedno. Par dana dok ja ne sredim sve te slike, to je meni u mojoj glavi i to je u mojoj kući i čak nekad i prenosim na ukućane tu nervozu i vidim da sam malo lošeg raspoloženja. U pojedinim delovima Srbije ovo je rasprostranjen običaj. U prestonici se nekako još uvek samo ne čude kada su u pitanju ljudi iz javnog života. Po nekoj statistici kažu da je Titova sahrana najzabeleženija sahrana u bivšoj Jugoslaviji, u našoj zemlji da kažem. Ali Tito je Tito. Tito je bio naš predsjednik i njega trebamo da gledamo svi. Onda umra neko poznat. Vidimo u današnje vreme koliko umire poznatih ljudi. To se medijski toliko dobro zabeleži, meni uopšte nije jasno zašto. I onda svi ti drugi ljudi, ja,
ti, nebitno ko, gledamo to, ono, listamo novine, uđemo na internet, sve nas, apsolutno nas sve interesuje kako je bila Džejeva sahrana, ili Michael Jacksona, ili Kennedyva, nebitno, ili Titova koja se gleda, čini mi se, i dan danas. Ja kažem, svako u svojoj kući ima svog Tita. Fotografiše od svoje 19. godine. Danas ima 46. Posao je, kako kaže, kao i svaki drugi. Pozovuje, dođe i ovekoveči poslednje s Bogom. Ali, iako je naširoko poznata po tome da i od sahrana pravi umetnost, Kristina iza sebe ima ozbiljan fotografski poduhvat. Ja radim na jednom, da kažem, projektu koji traje već 20 godina. Radim na jednoj izložbi fotografija koja se zove Vila na Rajcu. Pošto sam ja iz vinskog kraja, iz Negotinske krajine, čuli ste sigurno za rajačke pivnice. Moja ideja je nastala kada je moja snaja, to je žena mog brata, ostala trudna i dobila sam ideju da njenu trudnoću propratim 9 meseci i da pratim kako njen stomak tamo raste, ali sam shvatila da mi je na vizit karti, krštenja, mature, svadbe, deca, trudnice i sahrane.